Dobrodošli u još jednu video lekciju. U ovoj video lekciji vidjet ćemo kako možemo obrisati fajlove i foldere. Ako pogledamo naš desktop, ovdje možemo primijetiti 9 slika. Ove slike su ujedno i naši fajlovi. Međutim, prije nego što vidimo kako se brišu fajlovi, to jeste naše slike, primijetimo da se u vrhu nalazi Recycle Bin. Ovo je naša korpa za otpatke. Ukoliko pogledamo, korpa za otpatke je prazna. Započnemo sa brisanjem našeg fajla. Prije svega moramo selektirati fajl koji želimo da izbrišemo. U ovom slučaju želimo da izbrišemo fajl pod nazivom Lubenca. Ukoliko otvorimo, vidimo da je to slika Lubenci. Kliknimo mišem da selektiramo naš fajl pod nazivom Lubenca JPEG, što znači da je slika, a zatim pritisnemo tipku Delete na tastaturi. Kao što vidimo, Windows izbacuje poruku upozorenja. Windows nas pita da li želimo da pošaljemo našu sliku, to jeste fajl u Recycle Bin. Kliknut ćemo Yes. Kao što možemo vidjeti, naša slika je sada obrisana i ona se više ne nalazi na desktopu. Međutim, pogledajmo Recycle Bin, odnosno korpu za otpatke. Ona više nije prazna. Kliknemo mišem dva puta da otvorimo i kao što vidimo, naša slika zapravo nije obrisana, nego je samo premještena u Recycle Bin. Ukoliko želimo u potpunosti da izbrišemo naš fajl, odnosno našu sliku, potrebno je da ispraznimo ovu korpu za otpatke. Međutim, razlog zašto se naša slika nije izbrisala prvi put je veoma jednostavan. U slučaju da smo napravili grešku, moguće je ovu sliku vratiti na startnu poziciju. To ćemo uraditi tako što ćemo kliknuti na link pod nazivom Restore All Items. Kliknemo i kao što vidimo, korpa za otpatke je sada prazna. Zatvorimo korpu za otpatke i pogledajmo naš desktop. Ovdje se sada nalazi fajl, to jeste slika naše Lubenci. Pogledajmo sada i drugi način brisanja. Ukoliko želimo da izbrišemo naš fajl, dovoljno je da kliknemo mišem na fajl i prevučemo ga u korpu za otpatke. Međutim, da bismo trajno izbrisali naš fajl, potrebno je da ispraznimo korpu za otpatke. Otvorimo našu korpu za otpatke, kliknemo na meni fajl, izaberimo opciju Empty Recycle Bin. Kao što vidimo, dobili smo dijaloški prozor koji nas pita da li smo zaista sigurni da želimo obrisati ovaj fajl. Kliknemo Yes, to jeste da, i sada je naš fajl, to jeste naša slika, trajno obrisana. Više nemamo mogućnost da povratimo našu sliku. Zatvorimo sada našu korpu za otpatke. Na isti način možemo da obrišemo i foldere. Otvorimo naš folder pod nazivom Jezero, i vidimo da se ovdje nalaze tri slike. Zatvorimo. Ukoliko želimo da obrišemo folder, selektirajmo, pritisnemo tipku Delete, potvrdimo ovaj dijaloški prozor i vidimo da je naša korpa za otpatke puna. Kliknimo desni klikom miša na Recycle Bin i selektirajmo Empty Recycle Bin. Kao što vidimo, dobivamo poruku sa upitom da li stvarno želimo da obrišemo. Ukoliko pritisnemo Yes, to jeste da, naš folder će biti izbrisan za stalno. Kliknemo Yes i kao što vidimo, kad otvorimo Recycle Bin, to jeste korpu za otpatke, naš folder je obrisan za trajno. Zatvorimo korpu za otpatke i na kraju recimo da prilikom brisanja naših fajlova, oni se prvo premještaju u Recycle Bin. U slučaju da želimo da promijenimo mišljenje, možemo ih vratiti na staru lokaciju, a ukoliko želimo za stalno da izbrišemo naš fajl, onda je potrebno da ispraznimo našu korpu za otpatke.